Dakle, dragi moji, to što je meni kosa mokra, vrlo često na u ovim vlogovima. Nije zato što imam poseban fetiš prema kiši, nego zato što sam ja budala i uvijek pokisnem. Dunja vam maše, a vi ukoliko želite da vidite kako smo mi proslavili 29. novembar, ili Dan Republike, ostanite sa nama do kraja ovog videa. Dakle, veliki pozdrav svima. Krećemo Vlogmas, znači 2 dana pre Vlogmasa. Ovo je moja nova drugarica Dunja, mislim sad koliko je nova. Da, ali bitno je šta, Dunja je jubilarna 200 subscriberka kanala na YouTube-u. I Dunja je oduševljena sa mojim kanalom. Mi se trenutno nalazimo kod Silvije i mislimo da... Silvija maši. Evo mašem. Ovo je pidžama party. Da. Da, očigledno samo jedna osoba u pidžami. Dobro, da. I ja spavam u ovoj majici nekada. Tako da... Pa ja ne spavam ovom, ali nema veze. Ali mogla bi da spavam. Ja, ovo ti je super. Da. Da. Tačno u kombinaciji možemo moje majice i tvoje pantone. Vidi. Za tvoje usne imaju radu. Pusti baby doll. A bre! Šta bre? Vidi ovo, izvući će nam to. Oće, da, to je jako opasno. Za pohvatke ja pocijepala već 3 para, tako. Nemam pojma, ali ja sam u polučučećem položaju. Ja ću da pomognem ovde. I ja ću da pomognem. Dakle, ovo je u kuhinji s majkom i... Dakle, kao što vidite, mi pravimo ultra mega... Imamo ovde američke palačinke koje su već spremne. Da. Imamo namaze, imamo kokice, imamo rakije, 2 vrste. I imamo... Nemamo rakije. Mi u životu nismo pili, mislim ja u životu nisam pio alkohol. Da. Šta je ovdje stavljeno? Tu su stavljena jaja, kečap, so i origano za sad. Dobro. Eto. I ovo je stišnjena. Neka bude. Neka bude. To je neka salama koja lepo miriši. Lepo miriši? Da. Meni zvara. Prelepo. Miki, mislim da je vreme da, nekom zvoni telefon. U kuhinji sa lepim brkom. Ne zvoni telefon, nego... Moramo makar biti. Možeš da mešaš ako... Znači, Silvija je to specijalnom metodom prenela u posudu u kojoj smo... Tako meša, Dunja? U kojoj smo... Evo i ja držim. Svi učestvujemo, ja držim, Dunja meša, Silvija dodaje. Znači, tajni sastojak ovih sandviča je ljubav koju mi dajemo. Jeste, to sam ja Dunji rekla, prema pošto si stikla, ona se nasmejala, ali to je jedina istina, zaista. A znaš zašto se Dunja nasmejala? Zašto se Dunja nasmejala? Zato što je Dunja lepa kad se nasmeja. Posebno zdrav. Znači, bukvalno idem u WC sad, ne mogu. Znači, ja ne mogu da verujem, kako se ovo uredno, došli si kod mene u goste, govoriš njoj da je lepa, pa je li to u redu? A mene ređe vidi. Silvija, što je Silvija lepa. Ne. Mi u Banatu kažemo da je ovo krecava kosa. Silvija ima najlepšu krecavu kosu koju ste vi videli. Ne sad se vadiš, gotovo je. Gotovo je, ugasio si. Ugasila si me. Dobro, može? Kao zadnju cigaretu. Šta je ovo, je li ostavljeno? Ovaj sir se malo ubuđavio. Neću, to je buđev si. Odličan. U Francuskoj je taj najskuplji. Jeste, taj buđev je najbolji, brate. Ali u Srbiji ga neću. Prekaj da pipaš se. Nisam buđavio, ali malo izglede. Odličan. Daj da pomiriš. Ja sam buđav, Silvija. Odlično je onda. Još bolje za sandviče. Ostaje se na frižider. Na frižider? Silvija ima kalciju u frižideru. Ostaje se na alkohol. Ostaje na frižider. Mješanice. Napravi. Ne. Migi, možda prestaneš da snimaš zato što sad ćemo imati čarku. Mi ćemo sad imati čarku, a vi za to vreme idete na reklame. I vraćamo se posle reklama. Ne znam ovo ispravno da pročitam. Bundel. Bundel. Da. Ovo je najlepši kukuruz šećerat u zrnu. Sad ćemo mi to da otvorimo da probamo.
akcija, je. Pa ovaj njihov sad reklamu. Prelepo. Prelepa boja. Čekaj, mi nismo ni jele ove palačinke. Smo sad da probamo. Da, Evo, ja ću sad da probam, specijalno za vas. Dunja, misliš da ovdje ima sve kad ovo? pravi šećerac. Savršeno. Znači, ako vam treba kukuruz... Ja sam izgubila kontrolu Samo nad ovom da. šunkom, znači totalno. Bukvalno jezivi. Šunka. Ne šunku, kakav kukuruz? Dakle, evo nas posle reklama. Silvija je u međuvremenu, te Silvija, Dunja i ja A ovo je sad? smo završili sendviče i stavili u rengrnu. Sad će Dunja da izvrši kontrolu procesa. Divno. Još 5 minuta i gotovi. I onda ćemo pristupiti oceni kvaliteta. Vidite kako diše, živo je. Jel vidiš da diše? Živo je. Dakle, mi smo upravo shvatili zašto Silvija pravi ovu veliku proslavu, a to je iz razloga što danas slavimo, obeležavamo 29. novembar koji je Dan Republike, a kako ćemo ga bolje obeležiti nego uz pesmu najveće zvezde te Republike, Lepa Brena. Kad pogledam naše more, naše reke, naše gore, svu lepotu gde sam rođen ja, i sve što bih reći znao, u srcu sam zapisao, živela Jugoslavija. I sve što bih reći znao, u srcu sam zapisao. Aj, udari tercu, Dunja. Jugoslavija. Silvija ne lupa tercu, nego Silvija i dalje gleda kako naša večera diše. Silvija, može dići glavu. Šta sad Silvija radi? Silvija trenutno vadi naše savršene sendviče zapečene u rerni. Izgleda da je njen savršeni recept uspeo. Mislim da je puno ljubavi Evo, izvolite, ponesemo reći. Ljubav je ključna reč. naš glavni sastojak. Ljubav. Sloga. Da. Dok mi vama pokazujemo kako su savršeni sendviči, na ekranu ćete vidjeti i šta vam tačno sve treba. Evo ovdje će se pojaviti šta vam sve tačno treba za ove sendviče. I nadamo se da ćete uživati koliko i mi. Prijetno. Veliki pozdrav. Našoj sreći kraja nema, zato što je ovu proslavu našu, manifestaciju žurku, upotpunili samo nebo. Znači imamo pljuskove sa gromovima. Jeste li vidjeli grom? Dakle, Dunja, koja je tvoja omiljena pesma sa gromovima? Lepi grome moji. Svetlana? Svetlana Ceca Ražnatović. Srpska majka. Udari opet, ne. Meni je ipak thunders and lightning, it's getting exciting, light up the skyline to show where you are. Sve jedno, 29. novembar smo upotpunili jednom ovakvom provalom oblaka i gromovima koje nismo čuli još od avgusta meseca. Znači, Sveti Ilija Gromovnik. Jel ti znaš da sam ja imao band koji se zvao Gromovi Svetoga Ilije? Stvarno? Da. Kad to u prošlom životu? Ne, nego u srednjoj školi, ali su onda svi kao nešto, bla. Evo ga! Jeste li videli? A znaš ti za ono forono kad vidiš ono munju i onda brojiš 1, 2, 3, 4 i onda posle pomnožiš sa 30, zato što je to neka brzina zvuka, ne stvarno, to je brzina zvuka. Znam da posle munje ide grom. Da, zato što prvo grom udarni i onda u zavisnosti od toga koliko je daleko dok zvuk dođe do nas. Dakle, mi smo sad srećni, veseli, ne zato što je Silvija izvadila palačinke i koje je šta slatko, nego zato što smo čuli gromove. Da. Da. To je upotpunilo naš
Događaj. Ugođaj, freda. Dakle, može li ovo veče biti bolje? Naravno da može, ukoliko Daniloje dođe i donese... Coca-Cola. Tako je, veliki pozdrav svima. Hvatiti senka od života što kod Dunav teče, ne, jer je život i svetlo i tama. Nekog jutro, a nekada veče. Ne mogu ovo, stvarno. Dakle, veliki pozdrav svima, gledaj vamo, veliki pozdrav svima i jedan smajli zato što ljudi vole nas meni, da. Veliki pozdrav svima i drago nam je što ste opet sa nama u studiju 4 ili ti Silvinoj kuhinji. Mi smo se danas okupili na poziv nama drage osobe Silvije koja ne voli da se snima, ali je ona tu sve prisutna kao sećanje na druga Tita u srcima mladih pionira. Mi ćemo danas da pravimo da jemo, zato što šta, mi smo lepi pa debeli. Dobro, Silvija, ne kvari koncepciju. Mi ćemo sada da kažemo da ćemo da pravimo... Vidiš, nema rupića i ovdje. Znaš što, nađi neki, joj šta mi radi dok živim u nadi, ta malena tvoja rupica na bradi. Ti ne znaš što, to je hit. Silvija je totalno out of the... Ja znam onu drugu sa rupicom na bradi, imala je malu rupicu na bradi, znala je da... On peva Sneki. A Sneki peva i takni me takni, polako se primakni, nežno dodirni, đavole nemirni. Dakle, mi se vraćamo na temu, a tema je šta? Da pravimo... Ovo. Šta je to? Da. Miriši na čvarke. I luk. Luk, čoveče, vidim. Jako dobar sastav. Ovo je neplaćena reklama. Dakle, mi ćemo sada da pravimo sendviče, tople sendviče. Za tople sendviče vam treba najpre hleb. Upravo ovaj rezani. Rezani, zato što je rezani najbolji. Sad ću se već gotovi, ne cerite više. Dakle, Silvija i dalje kvari koncepciju ovog bloga. Znam da hoćeš da edituješ. Da, ovo ćemo editovati. Da je. Postupak. Je, znaš kaj je ovaj bridge? Ja ne znam. Sabe. Ajde, kreni da pevaš. Evo, jako važan pokret rukom ovaj. Da, Miki nema mi snimati, molim te. I kreće deo koji znamo. 1, 2, Kato Harom neđ. When you call my name, it's like a little prayer. Down on my knees, I wanna take you there. In the midnight hour, I can feel your power. A na pola samo stavi to, molim. A ona kaže: na daleko čuje se da si brat od nevolje. Nevolje, ali rani meni si, med i mlijeko ljubavi. Šta ako poludi mi pođem za tebe? Reći će ljudi sve o meni najgore. Prva, jer ne znaju da ti šta zamedio si, zamedila si jedino jutro ljubavi. Tanja, obećanja što si dala mami, tek onako, zar je ljubav spala na to, zar je ljubav spala na to, sve su manja obećanja. Kao
Pozdravite nas aplauzom. Molim aplauz, aplauz. A modulacija. Posle tebe ostala je strast, ko bolest u tijelu, da sjeća me na nas. Kad slone se ogledala na moju dušu, ide grijeh da me ne bi gledala za uvijek. Silvija me si ugasila. Ugasila si me.